Marijana žestoko oplela po Maji, pa otkrila šta se desilo u hotelu između nje i cara. Veliki šef je obavestio za drugare da je vreme za radio emisiju Amnezija, koju vodi i uređuje aktuelni učesnik zadruge Bane Čolak. Bane je započeo 17. emisiju po redu, a za svoj kolegu je izabrao Saleta Luksa. On je svim gledaocima i slušaocima kratko ispričao najaktuelnija dešavanja iz Bele kuće u proteklih 3 dana. Bane je naručio pesmu za Jovanu Tomić Matoru i u svoju emisiju pozvao prvog goste, Marijanu Zonjić, kao i Filipa Cara i Maja Marinković, koji su u ranim jutarnjim satima smirili svoje strasti i ponovo se pomirili. Dok je čekao svoje goste, Bane je pročitao svoju rubriku Mali oglasi, ništa lično. Hvala svima na pomoći sinoć. Svi znamo ko je Maja i kakvi klipovi kruže o njoj. Od onih gaća, toaleta, počela je Marijana. Filip mi je drag, juče smo pričali sve vreme, pričali smo o reality temama, Maja mi je žao, treba da ide na lečenje, u hotelu nije bilo ništa sa carem, samo smo pričali. Ona je klošarka, a ja nisam taj nivo, pričala je Zonjćeva. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.